Ti ljudi vole život. Gle, 3. 4. Joj, da, 6. Drugo mi je 4, još je jedan. Sad još treba jedan izaći. Odi, Koka, odi ti svojoj braći. A svi boja su. Dobro, ovo je presjetla prekrasna. Dajte taj dejtima. Da mi dobili. Jebe, kako se sad oni igraju. Još jedan treba izaći. Kaj je s njim? Evo ga. Ajde. A to onak je mami najsličnija. Da, kako se rasteže. Sad su se one probudile. Da. Kako one duže se igraju. Slatke. A cicaju mamu još, jel da? Da, ona je sve dozvoljeno, legne, bilo je koji god. Da. Jo, gle. Ona se prepusti njima. Čuo ko si ga. Vidite kak se grne, kak se ljubi. Da. Majko mila. Dvije po dvije su se složile. Da. Ideš u sobu. Ne. A ne traže papati, ne traže još mamu, čudi me. Pa valjda bilo malo, čekajte, Ode ona tamo doma. je li ono ili Ne, neki to je drugi? neki drugi. A, neki drugi izgleda. Gleda da je drugi.